Voditeljki Pinka Dajani Paunović uništen je džip od 45.000 evra kada je pre nekoliko dana na njega naleteo muškarac vozeći kolo u alkoholisanom stanju. Dramatična scena odigrala se početkom godine, tačnije 4. januara oko 3 sata iza ponoći na Košutnjaku. Poznata voditeljka je noć pre toga parkirala svoj Range Rover u blizini zgrade u kojoj stanuje, a narednog jutra probudile su je komšije koje su je javile za nemili događaj. Očevici incidenta ispričali su kako je izgledala saobraćajka u kojoj je uništen Dajanin skupoceni džip, naglašavajući da su takve jezive scene do tog jutra viđali samo u filmovima. Oko 3 ujutru začula se strašna lomljavina i prastak, kao da je neko bacio bombu u ulici. Brzo smo svi izašli napolje i videli smo da je čovek autom udario u nekoliko drugih i napravio pravi karambol. Kada smo prišli bliže, shvatili smo da je direktno udario baš u Dajanin džip, pa ga je nabacio na drugi auto. U pitanju je Range Rover koji košta između 45 i 50 hiljada evra, a ona ga je kupila pre samo nekoliko meseci. Taj muškarac je udario i u još dva auta, ali ipak Dajana je najgore prošla jer je njen auto udaren i sa prednje i sa zadnje strane i šteta je, kako su procenili, više od 11 hiljada evra, priča naš sagovornik. Voditeljku su komšije probudili i ona je brzo stigla do mesta nesreće. Naravno da je bila izbezumljena kada smo je rekli. Jedan komšija je kazao da izađe napolje jer se desilo nešto strašno. Kada je Dajana izašla ispred, zatekla je jeziv prizor. 5 policijskih džipova sa upaljenim rotacijama, a čak su došli mrtvozornici jer je po prvoj prijavi bila informacija da ima i mrtvih. Toliko je strašan prizor bio. Dajanu su jedva smirili od šoka. Vikala je samo, moglo je dete da mi bude u kolima. Taj čovjek koji je letao punoj brzini u ulici bio je pod dejstvom droge i alkohola, a nasrnuo je i na policajce i hteo je da ih pije. Potom je počeo i da beži, ali su ga policajci uhvatili u obližnjoj šumi i priveden je zbog napada na službeno lice, ali i zbog izazivanja opasnosti u saobraćaju, kaže izvor. On dodaje i da je voditeljki džip odvezen u servis na procenu štete koju će verovatno platiti počinalac ili osiguranje. I Paunovićeva je potvrdila ovu vest i dodala da je pod šokom i stresom i dalje. Tačno je, mogu samo da zahvalim Bogu da moj sin Dušan i ja nismo bili u autu, to mi je i najvažnije. Sve što ste čuli je istina, nažalost. Ostalo je na istražnim organima i oni će, verujem, rešiti ovaj slučaj, rekla je Dajana.